Ono što većini vas znam imena, kome ne znam do kraja večer ću sigurno skapirati. Ovo je drugo izdanje Kultur Boom Showa i super je uopšte što smo se uopšte našli, napolje je grozno vreme, ljudi su dosta nervozni, večeras nekoliko učesnika rekla da je u posljednjem trenutku ono kao odlučilo da ne otkaže, tako da sama činjenica da se nalazimo ovde je super. Prvi učesnik za večeras je Predrag Milojević, ja bih ga zamolio da nam se pridruži, ja bih da ga ispite gromoglasno aplauzom. Predrag Milojević je pesnik, urednik, znate vjerojatno sajtove konkursa regiona, je afirmator, izdavaštvo Pressing također. I nedavno je izašla knjiga koju ste vi, mislim, ne persirante, nego vi kao udruga izdavaštva, koja se zove Do zuba u vremenu i bavi se socijalnom poezijom. To je neka vrsta antologije socijalne poezije, ovaj momak što ovde namješta mikrofon ima svoje pesme unutra. I sve mene zanima, recimo, kako nam je vreme i kakvi su poetski zubi koji se bave tim vremenom? To je dosta kompleksno pitanje. Ono što smo hteli da postignemo tim zbornikom jeste da na neki način izvučemo sve one ljudi koji možda nisu pripadnici nekih poetskih tokova, mada to nije kriterijum, nego samo oni ljudi koji pišu o pojavama koje nemaju neku pozadinu, nekog iza sebe, nego prosto ljudi koji posmatraju ljude oko sebe, pesnici koji posmatraju ljude oko sebe i mogu to da prenesu na papir. To je bio jedini kriterijum. Ti inače voliš tu pesmama da se postaviš u tu Alo Bukovski klasnu poziciju i da se okreneš pred pesnicima i kažeš da ste vi pisali pesme i svoj stil pravili, ja sam ono kao bio podlačna radnička klasa. No dobro, jer ja imam pravo da... Ne, imaš pravo, ali evo te sad ovde i pričaš šta nam u poeziji, kao prodrsi se. Ali ne, super. Reci mi, koliko ti je važno tamo kao klasna pozicija? Klasna? Da. Pa klasna pozicija, sad, neki ljudi, u stvari ne ljudi, kažemo sociologi, mada su i oni ljudi, smatraju da sad slojevi postoje, da nema klasa. Neki ljudi smatraju da klase postoje kao što postoje ova kuća u kojoj sedimo. U tom smislu je socijalna poezija jako bitna, ona tretira taj klasni moment u društvu. Nisam baš razumio kako postojimo kao klasa, dobro? Pa, u stvari, onda treba poći od početka. Socijalna, ta knjiga, drugo vremenu, ona je knjiga koja predstavlja ono što bi moglo da bude srpska levica. U tom smislu je ona klasna, jer ona predstavlja radničku klasu. Svi oni koji su pročitali knjigu, njima je jasno da tu nema nekih glasova koji su iznad toga, to je to. To su glasovi koji ili su glasovi tih ljudi ili zastupaju ljude koji su najniža klasa. To je radnička klasa. Ja se slažem da moram da dodam ako levica nije srpska, ali to je jedna stvar. Međutim, nedavno si, pazi, ti zastupaš te ljude, zapišeš takvu poeziju, i onda dobiješ nagrada te Vlada Arsenić, Zvonko Karamević, Saša Ilić, etablirani knjižnici, Zvonko Karamević dobiti svih poetskih nagrada na ovom prostoru, i ti daje nagradu ko piše super poeziju. Kako se osjećaš sada, mislim, kad si na... Ja mislim što ne mogu da daš nagradu, novac, ne. Pa jebi go. To je to. Dobro, Predrag, pa ćemo da čujem neku poeziju, ano? Pa, evo, ja sam... Ja ću ne spremio 3 poeme, tako da ono, držite se. 3, ja pišem epsku poeziju, svega 3 pesme. U Sinđeliću. Radi noć u Sinđeliću. Od 10 do 6 pere sudove, riba podove i prosipa kampe. Ima neku fleku na jednom oku, na drugo razliko gleda ono dete i muža. Slobodna je ponedeljkom, gazdi se čini da je tako najbolje. Beči se. Bila na odmoru 2009. A koja je ovo godina? Muca. Kao da žvaće reči, hoće da lane, a ne daje se. Priču nešto kao, jebem li mu, majke mu ga. On će meni i sve tako reži. Mladi ne podnose rad, kaže,
bila jedna pre mesec dana na zameni, nije izdržala, pakao nove godine, 100.000 tanjira, šetre po hodnicima, pečenje u želucu, povraćku u pisoarima i zlo u očima. A jedna njena ispisnica pravi pljeskavice na slavi isto noću. Od 87. smrdi na dim, samo čuti ne progovara. Ima već 59 i robija do jutra i ona može, a mlađe ne mogu. Nemaju kad, a što i da imaju, opisuju im abortuse u radnje knježice umjesto staža. Još samo jednu godinu da izdrže, veli, posle će biti lakše ako budu znale šta će sa sobom. Kinaski. Mislio si, bit ćeš lako kinaski u Smederevskoj Palanci. Lutaćeš šumadijom od Beograda do Arilje i Čačka u potrazi za nekom dovoljno očajnom kučkom koja bi shvatila tvoje iskrene namere. Računao si i Henry se držao sirotinje, to barem kod nas nije problem. Ima i kurvi, vala ko sardina, svaki drugi ne liči na oca. Viski ti bio skup, pa si šljokao domaću i to je okej. Ne bi se matori ljutio. Znava i ovo šta je muka. A sa druge strane, rakije ima koliko voliš. Pečeš i sam, požigaču metilušu, džonovaču što izuva iz cipela. Sa seljacima jedeš korenove rena na suvo, teku ti krokodilske suze. Tu si jači od buka. Nema toga na zapadnoj obali između Friska, LA i Sijetla. A od Kosmaja do Kraljeva traje rat. Svi su spremni na akciju, niko ne odstupa ni za pedalj. I dok jedu ratlu, pijani bauljaju po svinjcima, jebu seljačke kuje koje vole da se opale preko plota, pa odmah šmugnu nazad kod muževa, a s tobom neće, nisu dovoljno očajne, da bi otišle u nepovrat i sve od reda ponavljaju, kad je Srbin bio gladan, pa spuštaju krofne u vrelu mast. Porumene kad prođu pored one tarabe, to je moral kinaski, gazde snažno, stalno nekad idu, kao da je to najvažnije na svetu. I svuda kod tebe je onaj zajedljivi govor koji zovu zdrav seljački humor, isti onaj sa RTS-a zbog koga su se mnogi zamakli i plašiš se da kažeš šta stvarno misliš, jer znaš da te ljudi koji pričaju tako veoma lako mogu ubosti vilovo. Sad vidiš gde si i pitaš se kakav to stari pokvarenjak sa seljacima nosi vodu sa bunara i ostrvljuje se svake jeseni na praseće pečenje. Od kad se to bludni sin raspituje za kiše u avgustu i nalivanje kukuruznih zrna, pa dižeš ruke od čorava posla, veliš, ova sredina nije spremna za priče o običnom budenju. I još jedan, oni su bili pesnici još kada. Imali su stil i formu, ispesanu rečenicu i ispečen zanat. Izlazili im zbirke još dok sam sa šlepera u luci Beograd dole iza Dunav stanice istovarao brašno iz Belorusije. To i parafin u rinfuzu. Jebem ti, oni su bili pesnici. Radili su ono što inače pesnici rade, išli zajedno u bioskop, polemisali o životu, uvlačili se domaćicama u kuhinje i gaćice. A ja praznio kamione sa momcima otesanih od brega, što od vrata kidaju glave ako oči slučajno pošalješ među sifone njihovim draganama. Znate ih, to su oni kručeviti u leđa koji počinju da plaču negde kod 20. tone. Ne slušaju ih ruke. Baje, ne treba tu snaga, ne pomaže dizanje tegova, nego gade šamarajte džakove, slaži na palete ili nikad pesnik od tebe i onako nisi ni za kurac. Još jedan, pa još jedan, 20 komada do tone, svaki 50 kila. Bolje to nego kašika sa usijanom glavom u lijevnici. Ona ima 60, onda stiže još jedan, počinje novo brojenje. Nema kraja, iako je 10 uveče, a ti počeo jutro u 6. Radi još, čekaju kamioni na carinu. Telefon zvoni 100 puta na dan i 100 puta tvoj šef kaže zvonilo ti da Bog da u kapeli. Ovo je poslednje za danas. Pa se javi i klima glavom dok stoji mirno i govori da se čuje kako dobro jebu, a govnar pored tebe žali se da ima bruh. Ne može više, ti bakuješ i njegov deo. Radnička solidarnost, lomi se kičma, mozak daje komandu, meso na rukama se ne pomera.
ali ti ipak radiš, istovariš i to, a on te sutra ocinkari kod šefa što si onomad zakasnio 10 minuta. Belorusko brašno u luci Beograd, to je bila poezija. Subotom uveče šljokaš sa sebi sličnima, pretvaraš marginu u površinu. Posle petog zaboraviš kosu, slažeš priču nekoj gaduri da radiš u špediciji. Ona ti ne veruje normalno i ti ideš dalje u jeftinije kafane, bliže pruzi gde sevaju noževi i smrde poljski klozeti. Dok pesnici polemišu u politici i ljubavi u klubovima specijalne namene. Oni se neće probuditi u nedelju u kolima ciganske černje na Zrenjaninskom putu u krilu kalašture koje je teško odrediti godine, koja se opet seli negde bliže Baku i Mesingu, kurvanju i gatanju ili tek onako, a tebi se to lako može desiti. Ali ne bežiš, ako je to život, to i živiš. Oni ne povraćaju, pošto su zaboravili da jedu dok su mešali pivu i žestinu. Kad ubaciš čašicu svinjakom u krivlju piva, to se zove podmornica. Ponosni su to likovi, iako je ono što pišu poezija, ovo to sigurno nije. Hvala.